Mačvanski ratari proteklih dana započeli su žetvu pšenice. Velika količina padavina u minulom periodu pospešila je rast korova i poleganje žita, a poljoprivrednici navode da ni ova godina neće doneti bogate prinose. Kakav je ovogodišnji prinos i koliko vi imate pšenice? Pa ove godine nešto prinos nije baš zadovoljavajući. Negde do 5-5,5 tona, to je u vrh glave. I to da bude pšenica ekstra za ovu godinu. Koliko imate vi pšenice? Pa ove godine negde oko 1,60 ari. Nešto smo sad varali, nešto ćemo kasnije i to je to. Kažite mi u odnosu na prošlu godinu koja je razlika i zbog čega mislite da je tako? Pa da vam kažem, i prošle godine nešto nisam bio zadovoljan. A ove godine ja mislim da je ova velika temperatura i bolest žita. Dosta je bilo i sušnica, negde smo i prskali dva puta, nešto i nije bolje što je dva puta, nešto je jednom prskano, a sad šta je uzrok dalje ne znam. Ja mislim da sam velike temperature i to je. Nešto baš i nije zadovoljavajuće. Ima mnogo sušnica, malo je lošije, kvalitet, hektotra mali, sad šta će biti, vidit ćemo dalje. Kako baca žito ove godine? Pa, suštini, pa tu je oko 5,5. Možda do 6, ali teško. Zavisi opet kako gde je. Pa i po atarima i po terenima i sve. Sad, otkud znam što kaže, vidit će se. Ali ništa naročito. U zavisnosti od vremena i s obzirom na broj kombajna, očekuje se da će ovaj najvažniji ratarski posao u mačvanskim selima biti završen u narednih 15 dana.